Pala neka predivna kiša danas u Beogradu. I evo me tu preko puta svoje zgrade. Ljudi se kriju po kućama. Predivno, mir i tišina. Možda se čuje i ovaj potočić. Ha! E, kako sam zahvalna za ovaj moment. A pre samo sat vremena već sam bila našla sebe van svog centra. A verujem i mnogi od nas ovih dana imaju slično ili isto iskustvo. Izazovi u životu, nove lekcije ili one stare nenaučene. Pa se čovjek nekako zaboravi, ispadne iz svog sobstvenog centra i eto, to se meni dogodilo pre samo sat vremena ili par. E sad, moja prva pomisao je bila idem nazad u prirodu baš dok je i kiša, iako sam jutros već napravila svoju turu po okolini. Uzemljenje. Uzemljenje je lek svaki put kada ispadnemo iz svog centra. Energiju koju dobijemo iz prirode i inače desetostruko više poprimamo tu energiju posle kiše. Posle kiše energija je nova. Kao da ispira ne samo naše duše i misli, već i naše majke prirode. Pobegnite negde u šumu ili park. Verujem da su mnogi od vas to već i uradili. Eto toliko. Uzemljenje. Ha, ha, ha.